Problem Srbije u ovom momentu je moralni pad. Što ljudi pokušavaju da budu pametniji od života. A život je vrlo jednostavan i pamet je još jednostavnija. Radi pošteno, idi pravo, najdalje ćeš stići. Svako da očisti svoje dvorište, svako da pomete svoju avliju, da ne prekrajamo svjetske granice, da ne uređujemo svjetske odnose, nego svaki u svom domenu da učini koliko do njega stoji. Mi smo oboleli u tome, pretvorili smo se svi u policiju, ko će da ide na njivu da hrane, šta je? Dajte, Srbi mora se okrene šljivi, svinji, proizvodnje za Evropu, što smo radili pre 200 godina. Naša zemlja je jako zdrava i od uvek je bila. Ona sela samo prave rakiju. Kruševac pravi rakiju, šta će? Prva petoletka. To su gluposti da može da uradi nešto. Mora radimo što nam je Bog dao. Imamo reke, imamo Dunav, imamo sve. Neiskorišćeni potencijali. Organska hrana, to je jedina šansa te države. Turizam u Srbiji može da uspe. Svakako će naći Srbija snage u sebi da te životne sokove razvije, pa da na granama tih životnih sokova djeca njena ostanu. Meni je žao što je nas ovoliko ovde, jer je... Mislim da bismo bili veoma korisni tamo. Dosta sam razmišljala o našem životu ovde u dijaspori i o tome šta mi možemo da uradimo, kako možemo da doprinesemo. Došli smo u zemlju koja je stabilna, imamo i primanja koja su bolja u proseku od primanja tamo. Mislim da bismo mi, u stvari, mi smo ti koji treba nešto da uradimo. A Srbija može nama da olakša samo toliko što će da nas prihvati. I smatram da ljudi koji onaj vazduh dišu, onu vodu piju i one žuljeve tamo stiču, da oni na prvom mjestu treba da uređuju svoju sudbinu, a nas mogu eventualno da pitaju za iskustva. Srbija bi to i trebalo da uradi, da pozovete ljude da se vraćaju, da s njima komuniciraju, da se stvori neki tim. To bi bilo uspešnije onda i za Srbiju, a i za nas ovde. Deo ljudi koji su emigrirali u Kanadu će sigurno ostati ovde. Sad je samo pitanje kako organizovati tu komunikaciju sa Srbijom. Mislim da je jako važno šta se dalje dešava sa tim našim ljudima, da li znamo gde su, šta rade, čime se bave i na koji način mogu da pomognu Srbiji. Postoji ogromna količina znanja i iskustva koji su sakupili ljudi koji žive ovde. Tako da ako neko ovde ima odličnu ideju, ovde ima način na koji može to da postigne i da to nekako da to stvori i onda tamo da odnesi, tamo da to uradi. Ako bi pomagali Srbima, automatski pomažeš sam sebi. Razumeš, to ti znači mnogo. To ti je ono sve što daš, to će da se vrati. Mislim da imamo vrlo kvalitetnih ljudi ovde, ljudi koji umeju da razmišljaju, koji su u situaciji da mogu da pomognu bilo svojim znanjem, bilo svojom dobrom voljom. Jer želja postoji da se ti ljudi vrate trajno, privremeno ili povremeno i da podele to što su ovde naučili, kao na primer ja koji to isto nameravam da uradim. Mislim da je vrlo važan odnos tih Srba van Srbije sa našom zemljom. Znači, uspostavljanje bilo kakve saradnje. Preko Ministarstva za kulturu, Ministarstva za dijasporu, preko konzulata, preko crkve. Znači da postoji nekakva razmena u povezivanju dijaspore sa zemljom maticom. Postoji jedan veliki projekat na kome radim gde imamo nekde oko 7-8 različitih zemalja i uspela sam nekako da napravim tu mesto i za Srbiju da nam se priključi. I našim poznanstvom oni su me pozvali da dođem i da budem kao gostujući profesor na njihovom programu menadžment ljudskih resursa u Beogradu. Zato je važno ta neka razmena informacija i ljudi treba da žive ovde, treba da pokažu primer, pa eto, to smo mi. I treba otići nazad i reći, ej, pa tako je napolju. Ja verujem u tu neku razmenu, razmene informacija i razmene kulture i nas to uči tome koliko smo mi u suštini svi isti. Pa mislim, moramo voleti jedni drugi, ne možemo da se ne volimo. A ako ne znamo jedni drugima, kako ćemo da se volimo?
da bi Srbi pomogli jedan drugome, treba da izbrišu jednu smešnu, glupu poslovicu koju imaju, koja to prati nas. Ne daj Bože da se Srbi slože. Srbi treba da se slože i onda je uspjeh dolazi sam po sebi. Da bi Srbija pomogla Srbima u dijaspori, definitivno treba samo da reši svoje interne probleme. To je sve. Jer jedna od najglavnijih stvari kad je čovek u inostranstvu na nekom drugom mestu, ja se sasvim drugačije osjećam kao Kanađanin, kao Srbi. Mene ova država podržava na svakom mogućoj tački sveta. Zašto ja mogu sa kanadskim pasošem da putujem gde god hoću i kako god hoću? Zato što je to dovoljno velika država i dovoljno su podržana država da podrži građanina bilo gde da je u svetu. Ja ne očekujem od Srbije, od male zemlje koja nema puno para, koja se nalazi u istorijskom problemu, kako se zove, i tako dalje, ja ne očekujem od njih da ona može ceo sve da podržava, ali može da reši svoje probleme. Što će biti za nas velika pomoć, jer onda možemo kažemo, aha, možete vi i da investirate i kod nas, vidite, tamo nema problema, isto tako kao i ovde. To je glavna ideja. Jer ovi ljudi, zašto bi ja kao Kanađanin otišao u Srbiju da investiram? Pitam, nestabilno, ratovi, ludilo, ne znam, ljudi se ubijaju, znaš, kriminal, drnde me, idem i dođem. Ja sam ovdje zatrpan svakojakim negativnim informacijama o tom prostoru. To je saviđenje Kanađana. Znači, ja ne želim tamo da idem. To je malo, znaš, možda preživim, možda i neću. Come on, ljudi, it's normalna zemlja. Znam, tu se svašta nešto dešava. Znači, mi moramo da napravimo drugu sliku. To je, mislim da je to imperativno najvažnije. I to je nešto što u kome, ja ne znam ko razmišlja tamo i zašto razmišlja i kako razmišlja. I mislim da tu odavde ljudi mogu mnogo da utiču, zato što znaju šta treba da napišu, kako to da snime, šta da kažu, kako da se odnose prema onom čoveku koji je ovde. Zato što oni znaju kako to ovde i šta ovde ide, a šta ne ide. I kako se to ovde shvata. Pošto je to sasvim druga planeta. Ljudi ne shvataju da ti kad dođeš na severnoamerički kontinent, da to nije čak, ne Srbija, nego nije ni Evropa, to je druga planeta. I jeste deo, drugi deo planete, fakat, to je drugi kontinent. Drugačija je ideja, kompletna, od A do Z. Ideja života, zato što ovo nije Evropa u kojoj ti sedneš i za 300 km pređeš u drugu državu, pričaš drugi jezik, imaš potpuno drugu kulturu. Ovde pređeš 2000 km, ista kultura, isti jezik, isto sve. Mislim da ima jedan najvažniji uslov koji mora da se ispuni da bi se veći broj Srba vratio u Srbiju, a to je tolerancija. Mi moramo da naučimo da živimo jedni sa drugima i da se poštujemo i razumemo čak i ako se ne slažemo sa tuđim mišljenjem. Treba da se otvorimo, treba da idemo i treba da se vratimo i treba da pustimo drugi da dođu. Ja sam za globalizaciju. Srbija mora da bude kraljevina. Srbi moraju da imaju vođu i titulara prava i onda slobodna demokratija koja stranka dobije, da dobije i stroga kontrola. Ubiti političku korupciju, ubiti privrednu korupciju, porezi. Bez poreza vi ne možete, ne možete, dignemo privredu. Treba se prave putevi, škole. Škole su nam ostale iz 45. godine. Mislim da za neki povratak u zemlju nije dovoljno samo da se obezbedi posao. Volio bih takođe da moja deca mogu da dobiju ono obrazovanje koje sam ja dobila, ako ne bolje. Znači, ta kriza i ta neimaština zadnjih, sad već skoro 20 godina, je srozala potpuno nivo, čini mi se, školstva. I to bi isto bio jedan od razloga da uopšte ne pomišljam da idem tamo. Mora da se mrda ta i kultura i umetnost i razmišljanje. Mora da se menja, mi moramo da se menjamo. Definitivno mislim da ne treba svi da se vrate. Mislim da je vrlo važno da postoje Srbi van Srbije koji će praktično predstavljati našu zemlju sa njihovim radom i doprinosom na raznim stranama, u raznim oblastima. Znači, mi smo ljudi znatiželjni novog horizonta. Neki se vrate kući odakle su potekli, a neki završe na horizontu. Ja sam u suštini odrasla u dijaspori i celu svoju karijeru, mislim bilo kako karijeru, to neku životu, neki put, mi je bio većina van Srbije. Sad sam to odradila, sad mi treba nešto drugo. Ja mislim da nešto drugo dobiti u Srbiji.
ako bi se ikad vraćao, i onda bi se možda eto vratio kad sam star, da budem u Somboru, da pijem kafu, da se šetam somborskim ulicama, ko stari srpski holivudski glumac. Znači, naši lični stavovi, naš lični osjećaj po tom pitanju, da li se vratiti ili ne, počinje da se razlikuje, jer naši životi se granaju ovde. Posle 20 godina života van Srbije i samim tim mojim odrastanjem koje se desilo negde između i u različitim zemljama, nemam nameru da se vratim da živim za stalno, ali definitivno imam nameru da idem u posetu i da predajem tamo. Pa ja idem sada tamo da živim malo. Ne mislim da mogu da se vratim za stalno, no. Jučer bi se vratio. Ne znam da li bi ikad tamo otišao da živim. Volila bih, kao možda kao student, kao nešto tamo da studiram, pogotovo jako volim etnomuzikologiju. Pa mogu ti reći da se ja svako večer vraćam kući. Ti imam osjećaj da ću u budućnosti živjeti više u Beogradu. Ja mislim da puno ljudi hoće se vratiti i sad vidi kao, sad je moment, ja mogu nešto da uradim. Mislim da definitivno smer u kome se Srbija, ka čemu se Srbija sada kreće, mislim da ide u pravom pravcu, da omogući uslove za ljude kao što sam ja da se vrate i da nastave život tamo. Apsolutno planiram da se vratim, voleo bih da mi deca rastu u Srbiji. Verujem da će se rado vratiti u svoju Bačku Topolu. Moj razlog je da ostanem ovde zbog filma. Nikad ja nisam odlazio iz Srbije, a ako Bog da za koju godinu kad se penzionišem, onda maštam o jednoj lijepoj kombinaciji zimske dane, ovamo ljetne dane, tamo. I verujem da će se mnogi ljudi vratiti nazad, pošto smo svi mi nostalgičari, svi mi volimo našu zemlju. Neko je Kiva, neko je, ali opet, to je naša majka, zemlja, Srbija i mi je svi volimo. Meni je uvek žao da napustim Srbiju. Uvek plačem svaki godin, uvek pada kiša nekako, ne znam, kad ja treba da idem. Volim tu zemlju i znaš šta, ja mislim da su ipak sretniji nego mi ovdje. I zato bi ja isto volio da budem još sretniji, pa kad se vratim, valjda će tako i to biti. Mi treba da budemo srećni, da imamo i koliko god da nam je tla ostalo, da je to naše tlo. Koja je sreća meni kad se sretim i onda naćulim uši na sve strane da slušam svoj jezik i kaže, zamisli, molim te, ovdje se govori mojim jezikom, ovdje je to moje. Ne budemo li bili pametni, ne budemo li radili na očuvanju onoga što nam je još ostalo, bojim se da ni toga neće biti. Mnogo je teško biti Srbin, ali je lepo.